Dobar dan i dobrodošli, dragi prijatelji. Nemamo tako dobre vesti za početak ovog trećeg sata, odnosno kafea Promaja. Vesti koje dolaze sa juga Srbije, sa severa Kosova i Metohije, nimalo nisu ružičaste. Kao što znate, jutro su u 6 sati 10 minuta specijalne jedinice kosovske policije ROSU upale su na sever Kosova, uhapsile su 13 Srba pripadnika kosovske policije. Čula se i pucnjava. Kosovska policija je izjavila da je pružen otpor prilikom nekih hapšenja. Mediji na albanskom navode da je pored hapšenja uključenih u kriminal, uhapšeni i sumnjičeni za umešanost u ubistvo Olivera Ivanovića, kao i ubistvo kosovskog policajca Envera Zumberije 2011. godine. Takođe, ono što je interesantno, to je da je i sada, kao i mnogo puta do sada, izostala reakcija međunarodne zajednice. Upućen je Marko Đurić u ime predsednika Srbije Aleksandra Vučića, uputio, obavestio međunarodne predstavnike da odmah, ukoliko se odmah ne zaustavi akcije Prištine, nema nikakve sumnje da će reakcije Srbije biti u toku današnjeg dana. Dodao da je ROSU u Zubinom Potogu čak napadalo nenaoružano stanovništvo. Tanjug je javio iz dobro obaveštenih izvora da je 13 Srba uhapšeno, funkcioneri članovi Srpske liste koji su juče bili na sednici Skupštine Srbije da se govorilo o izveštaju o Kosovu i Metohiji, su hitno krenuli ka Kosovskoj Mitrovici. Jutro se i narod okupio u centru Kosovske Mitrovice posle oglašavanja sirena za opasnost i trenutno ne može da se predvidi dalji rasplet događaja. Očekuje se svakako reakcija međunarodne zajednice. Pet osoba je uhapšeno pod sumnjom da su umešani u organizovani kriminal. To javlja javni servis Srbije. Pratimo sve vesti iz časa u času i ukoliko bude nešto novo, istog časa ćemo saopštiti direktno u program. Nažalost, to je deo naše svakodnevnice. Sada, ovog jutra, najavit ćemo Evergreen festival koji startuje sutra. Moje gošće bit će prva dama revijskog orkestra Impresije Snežana Jovanović, ali oko 9:30. Bogat program nas očekuje, a otvaramo i telefone za uobičajene gradske niške teme. Zastao sam za trenutak, čujem avion, sledeće na Niški aerodrom, pa ćemo da pravimo i most ka Niškom aerodromu i čujemo šta ima novo od Ivanke Stanisavljević. A pre toga, lepa slika iz Čaira, preškolska ustanova Čelica organizovala još jednu akciju i imali smo prilike na tradicionalnim dečijim igrarijama da vidimo mališane iz svih 26 vrtića javne preškolske ustanove Pčelica, koji su se takmičili u pet sportskih disciplina. Najboljima su dodeljeni pehari i plakete. Prvo mesto osvojio je vrtić Bajka, drugo Zvončić, a treće mesto pripalo je vrtiću Maslačak. Nabacivanje obruča, skoku dalj, bacanje kamena sa ramena, prenošenje vode i navlačenje konopca, discipline su u kojima su mališani Pčelice pokazali svoje umeće. Na 20. tradicionalnim dečijim igrarijama puno radosti i zdrave sportske borbe na terenu, a sa tribina najveća podrška roditelja. Će biti teško ovde da se pobedi? Pa da, ali ćemo da se trudimo najviše što možemo da bi pobedili. A i nije bitno ko će da pobedi, bitno da se zabavimo. Pobeda i podrška drugima. I mnogo smo zadovoljni. Ponosimo se svima. I ostalim mališanima pobeda je bila cilj. Očekujemo da ćemo da pobedimo. 100% da pobedimo. Dobro je. Evo je, tamo je naša ekipa i pobedit ćemo, nadamo se. I naša ekipa će da pobedi. Da mi pobedimo, potrudit ćemo se najviše što možemo. Pored vaspitača u pripreme su uključeni i roditelji.
Naša dečica mnogo vole takve manifestacije, jer zaista vaspitači tokom cele školske godine rade sa njima na tom ohrabrivanju, na podsticanju njihovih talenata, pa kažem vam i za te neke javne nastupe gde ste videli koliko su oni nekako revnosni i koliko vole da učestvuju. I deci je to najveće zadovoljstvo i najveća radost kada roditelji i vaspitači, koji oni takođe puno vole, kao i mame i tate, rade nešto za njih, kada se sve to vidi na slikama, kada se sve to vidi na televiziji, oni žive za te dane. Ove godine se u pet disciplina nadmeće 240 mališana iz svih 26 vrtića Pčelice. Cilj kao i svih manifestacija u ustanovi je promocija zdravog načina života, stilova, igre, takmičarskog duha i svega što čini život normalnim. Naravno i vaspitači, to što rade svakog dana po vrtićima sa decom, je cilj da izvedu na put pravilno, moralno i jedno zdravo dete. U igrarijama su pomogli i stručni saradnici za fizičko vaspitanje, lekarske ekipe Doma zdravlja, kao i studenti i profesori sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Atletski sudija na kraju je proglasio pobednike i dodelio im plakete i pehare. To bilo sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Ko? Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Izvolite. Ja bih da prokomentarišem ovu situaciju na Kosovu. Samo izvolite. Jel vama to ne miriše malo na izdaju? U kom smislu? Pa u tom smislu da je recimo Kosovo prodato, da su ga prodali, znači Vučić ga je prodao, i da je ovo uvertira pravljenje scenarija za nasilno proterivanje ostalih Srba s Kosova. Pa ne bih se složio sa prvom konstatacijom vašom, a sa drugom da je možda uvertira za proterivanje Srba, svakako da bi vrlo rado Priština prihvatila onaj scenariju iz Hrvatske kada je reč o Oluji ili Bljesku, kada su se na taj način ratosiljali svojih, hajde kažemo, stanovnika, kada su proterali izgleda zauvek Srba. Etničko čišćenje, da. Da. Na to, to drugo da, a prvo ne verujem. Mislim, 80% ljudi misli da je Kosovo prodato, razumete? Pa kako reče juče predsednik, čuli ste i sami, kaže, znači to, treba to da izaberemo između... Repom po tepih. Kaže, treba da izaberemo između slatke laži i gorke istine. E sad, treba i pronaći rešenje, biće bolno u svakom slučaju, na tom Balkanu ne može nikada bude mirno. Kako? Najbolnije će biti za njih. Ja se sećam, posle NATO napada, kad su kolone, znači starih ljudi iznemoglih na traktorima, u prikolicama, znači plakala sam za njima sve do Beograda, razumete? Mm-hmm. To je jezivo. Oni što su otišli, odozdo prodali zemlju Albancima, oni su se snašli. Kapirate? A ja mislim da je ovo sve, tu misli 80% ljudi, znači to vam kažem pouzdano, ovo je sve izigrani scenario, znači već viđeno sve ono, deja vu. Hvala vam svakako. Suviše teška konstatacija, scenariju itd. Ne bih se složio sa vama da je lako donosimo konstatacije, prodato, scenarijo i sve to. Ne verujem da je nikomu u interesu da se daleko bilo protera taj narod sa severa Kosova i u enklavama. Ono što treba naći, ma kakav kompromis, bit će to gorka knedla u grlu i bit će, kažem, između slatke laži i gorke istine, neko rešenje. A ovo što Priština preduzima, pa sigurno da bi oni najradije želeli taj hrvatski scenario i da se reši. A svega ovog ne bi bilo, draga moja, da nema blagoslova i tihe saglasnosti međunarodne zajednice. Najteže je u selu Zubče. Kaže, Rosu probila blokadu u selu Zubče, kreću prema selu Varage. Uopšteni Zubin potok je trenutno najteža situacija. Barikade koje su Srbi postavili u selu Zubče probila je specijalna policija Rosu i sada kreće prema selu Varage, javljaju novosti. Sve se to dešava upravo sada.
Vest je stara 3-4 minuta. Jedinice ROSU izvele su akciju hapšenja Srba, pripadnika kosovske policije u više opština severa Kosova i Metohije. Kako javlja RTS, zbog upada specijalnih jedinica ROSU na sever, predsjednik Srbije naredio je stavljanje svih jedinica Vojske Srbije u stanje pune borbene pripravnosti. To je najnovija vest. Dakle, da se ROSU kreće ka selu Varagje, da su probili blokadu i tako dalje. Kažemo, u svakom trenutku sve najnovije vesti koje budu stigle prenosit ćemo na kuživo. Idemo sada do gradske opštine Crveni krst, idemo u selo Donja Trnava. Peti put takmičenje je organizovala gradska opština Crveni krst, a učestvovalo je 30 takmičara u organizacionom delu. Tu su bili Savet građana Donje Trnave i sportsko društvo Soko. Ajmo da vidimo kako je to izgledalo, a pratimo iz časa u čas. Ne zameramo i zbog ovih emotivnih reakcija pojedinih gledateljka i gledalaca za sve ovo što se dešava. Apsolutno ne zameramo. Nekako je i prirodno da u trenutku kada ne znamo šta se dešava, kada stižu i ovakve informacije, da ponekad kažemo i nešto što ne mislimo, iznesemo nešto u stav, ali kao svoj stav, mada ne verujem da to, a ovaj program neće trpeti neke reči koje nisu primerene ovako javnosti, javnoj diskusiji. Ajmo mi do opštine Crveni krst pa se vraćamo u program. Više od 30 takmičara pokušalo je da svojim kulinarskim umećem dobije titulu najboljeg kuvara riblje čorbe. U Donjoj Trnavi tradicionalno peti put organizovana je manifestacija Kotlić. Osim učesnika, manifestacija je privukla i dosta posetilaca. Zadovoljstvo je da iz godinu u godinu sve više i više takmičara imamo. Ove godine ima preko 30 takmičara. Nagrade su i tekako dobre. Kotlići su tu. Takmičenje u spremanju jela od ribe nastalo je još 2007. godine, ali se nakon nekoliko godina održavanja ugasilo. Obnovljeno je 2015. godine. Manifestaciju zajednički sa opštinom organizuju Savet građana Donje Trnave i sportsko društvo Soko. Zadovoljstvo mi je što ovoliki broj takmičara je došao da se takmiči i sve ovo bi bilo uzaludno da nije gradske opštine Crveni krst koja finansijski je pomogla ovo. Za sportske manifestacije kulture opština Crveni krst ove godine iz budžeta je izdvojila 7,5 miliona dinara. Što smo već najavili, očekuje nas već sutra pa naredna tri dana Evergreen festival. Prošle godine je bilo više nego sjajno. Ove godine jedino to vreme i ta eventualno kiša mogla bi možda nešto da poremeti. Nadamo se da neće, pa juče su između ostalog najavljivali kišu, pa eto nije bilo. Pa verujemo da će i sutra i narednih dana nekako se smilovati to vreme za nas. Vrlo brzo, samo u studiju, biće Snežana Jovanović, prva dama revijskog orkestra Impresija. To je sada javna gradska manifestacija, nešto zaista lepo i, kažemo, nesvakidašnje što se dešava u Nišu, najfinije note u najfinijim aranžmanima pod dirigentskom palicom Vojkana Borisavljevića. Sve to narednih dana u Nišu, Zvezda večeri, svakako Bajaga instruktori. A setimo se kako je to izgledalo prošle godine. Orkestar Impresija, Kerber, crkveni hor Branko i Ratne igre. Poželim da su naše igre, ratne igre, bar malo nežnije. Nije važno ko počinje, uvek na kraju čutimo. Kad mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za istinu. I sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi. Pada meu, tu chuveiro sem estar.
ko kome dati ruke za dodire. Ti opet loše se osjećam, kruži kao za oduh, jer mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za isti duh. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema od tebi. Salić, Hor Branko. Snežana Jovanović je studiju. Dobar dan, Snežana. Dobar dan. O čemu ćemo nego o vremenu i vremenskoj prognozi? Evo, gledamo. Sutra, preko sutra, nak sutra, sve do ponedeljka 3. juna. Što pljuskovi sa grmljavinom, što kiša. I šta smo odlučili? Letnja pozornica ili dom vojske? Šta da radimo, to je viša sila u pitanju. Ipak smo presekli i odlučili koncerti će se održati u Domu vojske. Zahvaljujući gostoprimstvu i zaista onako domaćinskom odnosu prema nama, ovaj Dom vojske nam ustupio sad. Znamo da su to besplatni koncerti, jel tako? Da. Poklon gradu Nišu, ali u Domu vojske, koliko je meni poznato, oko 1000 ljudi ako se smesti mi sa strane i na balkonu. Nešto u holu hoćemo da... Pa da, predvideli smo onda da u holu postavimo, u hol ispred Doma vojske, da postavimo jedan video bimpa za onoliko posetilaca koliko mogu da stanu. Šta da radimo? Sutra je otvaranje drugog Evergreen festivala. Tako je. Ovaj drugi Evergreen festival po redu je od sada i javna gradska manifestacija. Otvaranje je sutra 29. od 17 časova u holu gradske kuće promocijom zbirke pesama našeg Duška Arsenijevića, koji je poznat, ja mislim, mnogima u kulturi, a naročito su poznate njegove pesme. Samo se obe da spomenem, pa ništa više ne moram. Ili one sve niške kaldrme pesma koja je praktično, može da se kaže, himna grada Niške. Mikilira, je li tako? Da, Mikilira. Pa, da. Eto, to je ovaj uvod u naš festival. 30. je Revijsko veče, kada će nastupiti Željko Bebek, Radmila Karaklajić, Željko Samrđić, Čena Lončarević, Tijana Dapčević, Tanja Jovićević i naš Gale Kerber. Ma, kako to zvuči dobro. Znači, Željko Bebek dolazi? Dolazi Željko Bebek, veoma se raduje. On je izabrao pesme koje će pevati, mi vredno vežbamo, već smo spremni. Ima neka tajna veza? Pretpostavljamo da da. Ne. Pristo se biće sve što hoće. Ja mislim da je najbolje da ljudi dođu i da onda čuju šta će Bebek pevati, ali se stvarno raduje i mi se radujemo. Naravno, i već razgovaramo o nekoj daljoj i većoj saradnji sa njim. A 31. je Simforok koncert kada ćemo dodeliti nagradu Evergreen za 2019. Bajagi instruktorima. Bajaga je ove godine dobio nagradu od Udruženja kompozitora Srbije. On je takođe iznenađen pozivom i veoma se raduje nastupom sa velikim orkestrom, jer bendovi nastupaju stalno, imaju i turneje i koncerte po raznim gradovima, ali nemaju baš uvek priliku da nastupe sa tako velikim orkestrom. To je za njih
izazov, naročito kada je u pitanju Vojkan Borisavljević koji radi te aranžmane, znači neko ko je iskusan, ko se pokazao tokom svih ovih decenija, bit će jako lepo. Pa čuli smo malo pre kako to zvuči sa Kerberom, osnovno, kada se hor priključio. Da. Prepostavljamo i sa Bajagom će tako. Da, i ove godine imamo naše Niške snage. Specijalni gosti su hor Srednje muzičke škole i naša solo pevačica, sopran Katarina Simonović-Ivanković. Da, Boga mi, zanimljiv zaista program. Vežbate uveliko, spremate da, se. Da, svake večeri. Ega, ta saradnja sa Vojkanom Borisavljevićem traje. Očigledno da prijete jedni drugima. Jeste. Takvo ime na Evergreen festivalu druge godine za redom, za respekt. Da. Nema šta. Pa ja se nadam iskreno da ćemo nastaviti da radimo sa njim i dalje, zato što je to nešto što je vrlo uspešno i sa njim naš orkestar izuzetno napreduje u svakom smislu. Koliko nas je članova sad u orkestru? Biće nas 40 na sceni plus 3 prateća vokala. To su isto naši ljudi. Ove godine nam dolazi 3 muzičara iz Beograda. Sve su ostalo naši muzičari. Izuzetno mi je zadovoljstvo. Svi su, zaista sam im zahvalna što vole orkestar Impresija, što vole da sviraju posle svih svojih obaveza preko dana. Mi se uveče nalazimo. Sinoć smo imali probu od 4 sata. Dosta 4 sata, da, svaka čast. To me raduje kada čujem da su u oči velikih događaja i velikih koncerta toliko vežba. Da, baš se radi ozbiljno. E, dobro, znači, evo već je stiglo pitanje kako do karata. Da li će biti prodaje karata, pa s kartama ulazimo ili ko? Ne, da bi ipak mogli da imamo neku kontrolu nad i da zbog bezbednosti svih, imat ćemo karte koje ćemo deliti na ulazu u salu Doma vojske. Eto, mora neki red. Da, morat će da se uspostavi ipak neki red. Tako da, slobodno ljudi neka dođu sat vremena pre početka. To je oko 19 sati. Oko 19 sati i onda ćemo deliti karte na ulazu. To je sutra, znači... To je preko sutra. Preko sutra, preko sutra. Velika sala Doma vojske, da, sutra bilo bi promocija. Lepo ko želi, evo pozivam naše sugrađane, i sutra da dođu od 17 časova u hol gradske kuće, zato što će pored Galeta Kerbera, koji je, Kerber i toliko pesama ima, sve najveći hitovi Kerbera je Dule napisao, jeste. Biće tu i Lutajuća srca, biće i Miki sa tom čuvenom pesmom Sve niške kaldrme. Bilo bi lepo da ko je zainteresovan dođe. I dobro, evo Impresija je napravila već impresivan rezultat i uspeh za koliko? Četvrta godina postojanja? Pa treća. Treća godina, treća, za tri godine da. Da li razmišljate o nekom, sad nosaču zvuka, sad ploča, CD, to već izašlo, o nekoj pesmi autorskoj koju biste vi otpevali ili nešto? Razmišljamo, nažalost, evo sad ove godine nismo na letnjoj pozornici, ali Bajaga je baš želeo da napravimo jedan dobar snimak i da imamo tu jednu lepu uspomenu sa festivala, ali razmišljam. Sveženo da vam je neko pre 3 godine rekao, kada ste rešili da napravite Impresiju, da će sve to biti tako impresivno, da će od Impresije nastati Evergreen festival drugu godinu za redom, pa da će još biti javna gradska manifestacija, da li biste poverovali? Pa poverovala bih jer je to bila moja velika želja i želja Milice Štrbo i Ane Stanković s kojom smo sve to krenuli u tu zamisao. Još 2017. ako sećate onog koncerta u Domu vojske, kada su bili sve naši, to je u stvari bio pilot projekat za ovako nešto i videli smo da su građani izuzetno zainteresovani da i tada je bila velika posvećenost. Tako da ja verujem u čuda i... A sve su iskusni. I čuda su se dogodila. I sve iskusni muzičari. Da, ali ta čuda ne bi bila moguća da ljudi koji vode ovaj grad nisu razumeli potrebu da se ovako nešto dogodi, da se formira, da se podrži. Velika je podrška, zaista. Da, pa to je... Pa ne bi mogli. Ne bismo mogli, stvarno. I koliko to, ajde, realno i košta. Da, to je skupa investicija. Da dođu sva ta imena... Da dođu ta imena. Da, i ne samo da dođu, mi treba da budemo dobri domaćini, da ih ugostimo, da se oni prijatno osjećaju, da im bude prijatno kada ih dočekaju novinari, kada sednu negde da jedu, da prosto se lepo provedu u našem gradu. A sve to zaista nije baš ni jeftino. Dobro, i nema pauze za Impresiju. Koliko ja znam, čim se završi Evergreen festival, jedan dan pauze, pa 2 dana pauze, pa onda...
trećeg, Bože zdravlje, vidimo se na Paliluli. Gledamo prognozu, ponovno. I tome se radujemo. Opština Palilula je zaista naš veliki prijatelj. Uvek nas zovu, posećuju naše koncerte. Zahvalni smo im veoma. A mi, naš orkestar, 8. jula putuje u Vrnjačku banju. Eto, izaći ćemo iz Niša na jedan festival kulture u Vrnjačkoj banji, kulturno leto. Eto, to je ono što smo dalje planirali. Imamo dosta poziva za leto. I vaš repertoar i u budući će biti raznovrstan. Od Sevdaha do rock'n'rolla, što bi se rekao. Tako je, tako je. Da. Mi samo ono što ne radimo, to je klasična muzika, zato što postoji simfonijski orkestar koji to jako dobro radi i to je matična kuća gde mi... I svi vi to manje više radite? Pa da, radimo, da. Što mi iz simfonijskog, što profesori iz muzičke škole ili profesori sa fakulteta, studenti, tako da hoćemo da ispunimo ovaj drugi deo koji želimo. E, pa lepo. Snežana, da vam poželimo sada lepo vreme, već ste doneli odluku Novojske, ali makar za 3. jun lepo vreme, pa i lepo vreme za te koncerte, jer je potpuno drugačije ići na koncert bez kišobrana ili sa kišobranom. Jeste, moramo da ipak našoj publici, kako znamo i umemo, omogućimo normalno praćenje koncerta. E, zato nam je potrebna ona, što se kaže, multifunkcionalna sala, kad bi to imali. Ja sam juče razgovarao sa Milanom Rađenovićem iz Klepa, kaže, sasvim izvesno da će pored Delta Mall shopping centra biti izgrađena i ta multifunkcionalna sala, da se već radi na papirologiji i Bože zdravlje. To će mnogo značiti. Sad ne bismo razmišljali, letnja pozornica, kiša, selimo se u salu. Mi smo mogli da odemo i u halu, da se sada nisu tamo ozbiljni radovi, podignut je parket i ne možemo. Da, i ne možemo prosto ni tamo. Šta je tu je? Sve su ovo izazove. Jednog dana bit će sve ovo anegdote. Hvala vam puno. Predlažim još malo Kerbera. Oni su prošle godine bili Zvezda večeri, pa prvi njihov hit, ne znam da li se sećate, mlađi ste malo, Subotički festival, ono, Zlatna nagrada, pesma Mezimac. O, kako je to bilo? Pa kako se ne sećam, ja sam bila na svim njihovim koncertima kad su gostovali u Beogradu, nisam propuštala, sam njihova velika obožavateljka. Jel' tako? Slušamo nas, hvala puno, pratit ćemo sve to, izveštavati iz dana u dan. Kerber, Orkestar Impresija i Mezivac. Hvala Snežana, uživajmo u sledećoj muzici. Uvek se zbog nečeg suda.
Evo ovako, tu smo ponovo u programu, da vidimo koje su to nove vesti. Nažalost, i dalje je dramatično. Ono što je poslednje u toku je sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, sazna Javni servis Srbije. Predsednik Vučić upozorio je predsednika Evropske unije da će Srbija reagovati ako se ROSU ne povuče, primećeni pokreti vojske policije na Kosovu i Metohiji. A u Zubinom potoku pripadnici ROSU probili su tri barikade koje su postavili Srbi. U toku je postavljanje četvrte barikade, a začuli su se i pucnji. Tanjug javlja da je ranjeno dvoje Srba kada su pripadnici ROSU došli u reon sela Donje Varage u toj opštini. A sirene za opasnost i dalje se čuju u Kosovskoj Mitrovici, pozivaju građane da izađu na ulice. Građani su postavili nekoliko kontejnera i blokirali put ka južnom delu grada. Na putu iz Prištine ka Mitrovici ekipa javnog servisa videla više džipova i kombija, vozila punih pripadnika specijalnih snaga kosovske policije. Takođe u južnom delu Mitrovice parkirano je više blindiranih vozila koja su služila policiji kada je hapšen Marko Đurić. Dakle, situacija se ne stišava. Boga mi, jeste dramatično, bit će to udar na vest. I to je nešto o čemu se govorilo prethodnih nekoliko dana. Predsednik Vučić je upozoravao na ovaj upad, na akciju hapšenja zbog organizovanog kriminala, navodno, ali i kako su javili prištinski mediji i zbog hapšenja, zbog umešanosti u ubistvo Olivera Ivanovića i tako dalje. Još jedna velika provokacija, izazov i ćutanje međunarodne zajednice, kažemo, iako se nekoliko dana o tome govorilo. Ostaje još desetak minuta do kraja jutarnjeg programa, pratit ćemo i dalje šta sve ima novo, kakva je situacija, nimalo ružičasta, a umeđu vremenu reklame. Vidimo se posle reklama sa najnovijim i najsvežijim vestima. Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, primećeni pokreti vojske i policije. Sednica je zakazana po hitnom postupku, kako javljaju mediji. Upozoreni su i međunarodni predstavnici da pod hitno nalože, iskoriste svoj uticaj, da se specijalne snage policije ROSU povuku. Velika provokacija i izazov. Za sada je najkritičnija situacija u opštini Zubin Potok, gde je ROSU probila tri blokade, Srbi su postavili četvrtu blokadu, ima i pucnjeve i povređenih. Dakle, situacija se iz časa u čas menja. Sirene u Kosovskoj Mitrovici su ponovo glasili i pozvale narod na okupljanje. Postavljeni su kontejneri i neke priručne barikade ka južnom delu Kosovske Mitrovice, gde su primećena blindirana i vozila specijalnih policijskih snaga. To su poslednje vesti. A mi idemo dalje. Idemo malo do regiona. Odlazimo do Ribarske banje. Do Ribarske banje, gde je održano jedno zanimljivo takmičenje, pa da vidimo priču. Deseta po redu smotra stvaralaštva KUD-ova Udruženja penzionera Srbije uspešno je organizovana u Ribarskoj banji, a ovogodišnji domaćin bilo je Kulturno-umetničko društvo penzionera grada Kruševca Dragan Toković. Takmičenje i smotru otvorila je zamenik gradonačelnika Vesna Lazarević. Hvala vam što ste jedan dan vašeg života opredelili da nam prenesete svu ljubav i svo prijateljstvo u jednom predivnom druženju, jer samo kroz pesmu i igru i kroz ove divne susrete možemo da vidimo koliko jedni drugima mnogo značimo. Na manifestaciji učestvovalo preko 150 takmičara iz 8 gradova Srbije. Svaka ekipa ima po 15 minuta, a imamo i novinu ove godine smo uveli, a to je da nagradimo i posebne tačke. Znači, ako se pokaže, ne znam, eto, primjera radi neka dobra ženska pevačka grupa, treba reći da je najbolja, zašto ne? Tako da i malo motivišemo ljude. Dakle nam dolazite? Iz Novog Sada. I sa čime ćete se danas... Grada Novog Sada, penzionera. Sa čime ćete se danas predstaviti? Pa danas imamo i pevačku grupu i folklor. Kakav plasman očekujete? Uvek najbolji. Iz kog grada nam dolazite? Iz Negotina. I šta očekujete danas? Pa evo ovako, koji uvek, malo veselje jedno, drugo i tako.
Jeste lepa priča, naše narodno stvaralaštvo i bogatstvo koje negujemo, a bogatstvo i poljoprivreda. I primetili ste na niškim pijacama i pijacama ovog dela Srbije. Ajde, trešnje, to je nekako, vreme mu je za trešnje. A za jagode obično smo čekali pre 10, 15, 20 godina tamo da krene jun mesec, međutim sad jagoda ima, zahvaljujući plastenicima i vrednim voćarima. Evo priče iz pirotskog kraja o proizvođačima jagoda ispod plastenika. Plasteničku proizvodnju porodica Kostić počela je pre 6 godina. Na više od 20 ari obradive površine danas proizvode jagode, paradajz, papriku i krompir. Pored dobrog sadnog materijala za proizvodnju jagoda, potrebna su sredstva za sistem za navodnjavanje, folije, a zasade treba zaštititi i od elementarnih nepogoda koje su sve učestalije. Treba dosta da se pokrene proizvodnja, treba i vreme i treba dosta i pare i sve treba. I mora da budeš vredan i uporan. A ne može svako ni to da radi, znači mora da ne spavaš, nekad noću ne spavaš da bi odradio posao i tako. Opština nam vrati pola, tako da uklapamo se. Kad se rodi uklapamo se, kad se ne rodi ne uklapamo se. Za proizvodnju jagoda karakteristično je da se uz dobar prinos može ostvariti pristojna zarada i time vrate uložena sredstva. Najbrže je zarada u jagodama, brzo prođe za 20 dana, prođe mjesec dana u vrh glave. I dobra je zarada, samo kratko traje. Negde oko 400 kila možda rodi u jedan plastenik od jedan ar. Znači, a bude dobra cena, stignu rano i bude cena od 400 dinara, sad je sišao na 250 do 200 dinara sve, znači one već prođu. Kostić i sve poslove raspoređuju među sobom i za sada ne angažuju radnike. Vladica Kostić kaže na selu se uz puno rada i odgovornosti može privređivati. Da može da se živi, ko hoće da radi, može da se živi na selu, može da se opstane. Isto je i u gradu, isto mora da radiš negde kod nekog, mora negde da, kod nekog gazdu da radiš i tako. Pa ovde sam si gazda, sam radiš, trudi se i mora da uspeš. Kvalitetan rod, sigurni kupci koje Kostići imaju i sve veći broj plastenika pokazuju da u odluci da se bave plasteničkom proizvodnjom nisu pogrešili. Evo pratimo vesti, ovo je poslednja informacija. Dakle, probijena barikada u selu Zubče, pucnjava i dalje traje, ranjeno dvoje Srba, to su poslednje vesti koje dolaze iz opštine Zubin Potok. U toku je sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Pratite naš sajt tvzonaplus.rs. Sve nove vesti prenosit ćemo bukvalno iz časa u čas. Šta današnji dan donosi, Bog sveti zna. Želim vam prijatan dan i svako dobro. I malo bolje vesti od ovih koje smo slušali ovog jutra. Prijatno.